tiče zakona. Tako je. I praznika i mislim da ovo to je. To mora biti. Svakako, svako slučaju. Hvala. Prvo, čestitam dan, na 8. mart danas i mi smo ako nije progledali u Petoru. Hvala. Gospođo, želim vam čestitati 8. mart dan žena i jednu ružu u ruči, pa ako može, pa vam izađete u povijeku to u ruči. Pa to je lice, stvari nikad evo, nije problem. Hvala. Dobar dan, mi smo vas zaustavili ovaj put, ne treba da kupete, mi da vam čestitamo dan žena i uručimo ovom prilikom jednu ružu. Evo pa... Praznik, međunarodni dan žena, pa ovom prilikom vam dvoje želimo čestitati i uručiti ruže. Ajde. Pa... Tako ga mužu na brod pošaljem odmah. Dobar dan. Evo, mi smo vas zaustavili da vam čestitamo današnji vaš dan, dan žena. Puno vam hvala. 8. mart i ovom prilikom će naš Mate uručiti vama jednu ružu. A, pa...